Moraš da budeš svjesna. Trčica tera ti nad. Ne mogu, ja ne mogu. Boli, teško je, sve je to normalno, sve to jasno. A ne možeš ti od danas na sutra da precrkaš? Ono, ono, idem tamo jedno smese, kao namjerno stavlja ruku, kao nikre, ja ne mogu da veram. I ti se primaš? Ja ne razumem to, evo, ja to ne razumem, ja ne bi mogla to da radim, ja ne mogu, ne s kim da ja da sedim sebe. Da sebe, ne mogu, evo, ja to ne mogu da shvatim, ja ne mogu, ja. Mina, ne možeš polast od sebe, nikako. Ja se, evo, ja se toliko tako osjećam. Evo ja ti kažem. Da ti je dala produkcija šansu da imaš poziv s vama da se tako ponašaš. Ja se tako osjećam. Ja ne mogu da govorim. Ne mogu. Stisni se, brate, možeš. Samo da ti kažem nešto. Prestan da govoriš da ne možeš. To što radiš je očajno. Zamisli da imaš poziv sat vremena sa svojom majkom i da radiš takve stvari. Da prekinu emisiju. Ti si djevojko, ti si ozbiljno poremećena. Moj ti je savjet da se lečiš. Ti ne poštuješ nikoga. Da ti ne poštuješ svoju majku koja te zvala pre sat vremena, da ne možeš da se izdigneš. Ti kao sad tu plačeš, kao ti nešto, kao glumiš ludilo, ja ne mogu, kao boli. Da jedini kurac Koga boli svijetu, kurac što ga voliš? Realna. Koga boli kurac što ga ti voliš? Jer voliš majku, jer voliš Borisa, voliš kurac, voliš samo sebe. E to je tvoj problem, znaš? Jer da voliš svoju porodicu pre sat vremena Tako. S kojom si se čula, ja u redu da ti ne znaš šta ti majka misli. Da. Ti, ne, veruj mi da te ne želim ni trenutak. Ma bez obrazlog, bezobrazna. I ti posle očekuješ da te ovde neko bilo ko od nas podržava. Da, podržala bi te da sada, okej, okay, teško ti je. Jel možeš da istrpiš, da sačekaš da se završi emisija, da odeš da prošetaš termina? Kako jel možeš da istrpiš? Evo namjerno on to sad radi. Pa dobro, i pa ti namjerno sad ja ti kažem, čekaj, mene pusti me. Jel ima pravo da radi? Ima pravo te pravi ljubomor. Možeš da radiš šta hoćeš sad da se zajebavaš. Šta sad ti trebaš da ideš da lomeš opet da tu skačeš posle sat vremena? Ej, nije, ti sataš da nije prošao jedan dan. Prošao je sat vremena. Koga ti se, ti shvataš da će za 30 dana on tebi i sutra da provocira. Jer ti shvataš da će vjerovatno da ćete imati još neke svađe. Ti shvataš to? Ti shvataš da će on namjerno da ide da priča Porsche, ovo, ono, da te namjerno da te podjebava, da te udara na to. Ako ti ne možeš da se izdigneš iz toga, onda stvarno trebaš da ideš kući. Onda plati 50.000 evra, napravi sebi haos kući i idi. Ti moraš da sada budeš svjesna da ovih 30 dana što su ti ostali, da budeš svjesna da će biti i svađa i provokacija i svega. A to što radiš, sad čekaj se završi emisija, idi s Arminom šetaj, plači posle emisije. Mu glumiš ovdje ludilo, bre, praviš budalo, bre, od sebe. Bre. A ne u njegovom prisustvu. On kad vidi svaku tvoju suzu, to njemu potvrda da tjera dalje po svom. On se namjerno snije sa pešičkom, se to namjerno te bradi. A ti se primaš ko sa očeš. Šta ćeš da ti ćeš da izađeš odavde? Gde ti odavde? Ponos, brate? Nije to, nije poenta ponos. Ti ćeš da izađeš odavde. Nećeš ga vidjeti, nećeš ga čuti, možda će te se, ni nebitno. Ti shvataš da je neko tebe zvao pred sat vremena. Ja, nije da neko, sam mogla u tom majka. Trenutku da dobijem poziv sa mojom mamom i da mi kaže, čerko, ne brini, sve će biti u redu, čekate, ovo, ja bi bila najsrećnija osoba na svijetu. No svako od nas. E bre, kad ja se bre svaki dan bre mijenjam raspoloženje bre po 5 bre puta bre dnevno bre. Čas plačem, čas sam besna, čas ludim bre, ne znam šta me čeka na polju. Živjela bre sa devojkom 2,5 godine, sve delili bre, sve što ima. A ne pravi ovdje scene i ne skače, ne grebi ili ne znam što. Meni ovako mi se kuva bre kad dobijem pitanje. Ja razumijem da ti njega ludački voliš, sve meni jasno. Ali mi nije jasno da neko ko je pre sat vremena imao poziv, da ne možeš da izdržiš, ti svjesna da će on tebe tek sad namjerno da podjebao. Ima pravo da radi to. Ima pravo. Ja ne znam šta ti očekuješ, šta ti misliš da će onda bude bubica, da će onda čuti da on tebe, a znaš kakav je menzo. Aj bre Mina bre, ne zajebavaj se bre, malo bre dozovi se pameti, u redu, razumem da ti je teško. Ja tebe razumem da ti je teško to gledaš. Sačekaj, nema praviš scenu, napraviš se, progutaš knedlu, izađi napolje, idi do WC-a, prošte posle s Erminom, idi, isplači se, dođi u krevet, nemoj to radiš više. Više je glupo, više ovo što radiš kao vrata, ovo ono šta. Ti si sad namjerno zatvorila vrata da bi on video da si se ti iznervirala, da si ti primijetila da on nešto radi. Da bi se on pažalio s tobom i da bi spustio loptu. Ma važi. Nina, poenta je u tome da svaki tvoj postupak je više providan postao vezano za to. Ja ne znam zašto ti uporno hoćeš da tražiš neku reakciju od njega. Čovjek koji te ovdje gazi, koji te ponižava, cijeli sud se danas obradovao kad si ti došla sa kosom, on tebi kaže na što ličiš. Ja i Luna smo to prvo komentarsala, ležala smo na kauču i gledamo i ne možemo da vjerujemo. Svi se raduju ovdje za tebe. Svi. On njemu je, znaš šta je pojem, njemu je danas krivo bilo što je neko skrenuo pažnju na tebi, što ovdje postoji u kući, što tebe voli, što te podržava. Njega to boli. To je poenta bila. To se danas vidjelo ko dan. Znači da njemu nije bilo pravo
što si ti dobila neku nagradu, nešto za tvoje dobro. Umjesto on da je išao svaki dan kod drveta da je molio za tebe da ti učini nešto, razumiješ? Ja je to prvo prošlo kroz glavu kad je pisalo da je Erminu to uradila. Šta? Pa meni to prvo prošlo kroz glavu kad je pisalo da je Ermina to uradila. Što nije nešto traži? Slušaj, ja sam još 100 puta... Ali, Mina, ja tebi ne razumijem. Kad vidiš da se neko ne trudi oko tebe, da te tretira ko nešto najniže i najgore, da te spušta, da te ubija u pojam, da te ponižava. On tebe ponižava. Mina, on tebi kaže da si ulčarka, skurvetina i to. Kako možeš to da dozvoliš? On, hajde, što ti progutaš, što tebe vređa. Vređa tvoju majku koja je uz tebe. Vređa tvojeg Borisa s time. Vidjela si ga on, nakon svega ovo, smije ti se u kameru. Zar ti nije to bila neka pozitivna, da si vidjela razlog zašto ne smiješ sebi to da dozvoliš? Mina, moraš malo šire da misliš. Ti moraš da kapiraš da to dijete, prvenstveno on, ti znaš kakva su djeca zlo. Znači, on, da ga možda zezaju u školu, možda ne znaš ništa, možda ja sad lupetam, ali sve moguće, mi to ne znamo. Ti moraš prvenstveno da zaštitiš sebe i svoju porodicu, a ne možeš je zaštititi tako. Jedina, nisi jedina koja voli. Zamisli kako je majkama koji izgube dijete, udes, saobraćajna nesreća, ne znam ti šta. Pa moraju dalje da živi bez svog rođenog djeteta koje je bilo njima. Što, znači, a ti se ovdje radi parčeta kurca, oprosti što tako kažem, to je moja mišlja, radi parčeta kurca se ovdje blamiraš, ponižavaš. Sebe, sve, dozvoljavaš da ti udara na najmilije. Jesi normalna? Jesi normalna, brate, dragi? I nakon svega što si uradila, svi smo uz tebe. I svi smo danas komentarsali kako odvratno ponašanje. Ono, kad si došla frza, svi smo uz tebe. Šta ti misliš da ljudi to ne vide? Mama ti je dala potvrdu da se napolju sve vidi. I ti se dalje kanališ. On, nijedan, evo, ja, evo, odakle, otkada ja tebe poznam? Šta ja tebe znam? Ja tebe znam od oktobra. Koji si ti meni faktor u životu? Nikakav. Jesam ja s tobom, nemam nikakve dodirne tačke. Pa me utroba voli za tobom. Jesam te ikad opsovala, jesam te ikad ponizila. Ne bi mi ni palo na pamet. Ja sam ti već 100 puta rekla, Mina, ti si prelijepa, ti si jedna od najljepših djevojki koje sam nikad vidjela. Zgodna si, pametna si, mnogo si pametna za svoje godine, mnogo si pametna. Samo što te neko ubija u pojam i ti to ne dozvoljavaš da pokazuješ. Ti si jako pametna. To moraš da shvatiš. A sljedeća stvar. Znači, on gleda na svaki način samo tebe da spusti da sebe ustigne. Nemoj te da radi. Spuštati na njegov nivo, nemoj ga ponižavati, nemoj mu se obraćati. Ali ne dozvoli da ti vidi jebenu suzu. Nemoj to da radiš. Mina, što govori kurva, kakva crna kurva. Ne, pogleda... Kad? Pa govorio je, što uvodite kurvetine i ne znam ti šta je to. Mina, slušaj ovo, da ti nešto kažem. Ti što si priznala to što si radila, ti si to priznala. Ali ti nisi kurva ko kurva, ti nisi kurva u duši. Ti si jako poštena djevojka. Ti ovdje od sviju imaš kućno vaspitanje. A kućno vaspitanje mnogo vredi. Što mnogo njih nema. Šta vredi nekome divna karijera, divan život, bezgrešan, kad nemaju kućno vaspitanje? To je, znači, iz kuće se sve donosi. Ti predstavljaš sada ovdje svoju kuću. Ne radi to. Dobro ti matora rekla. Tebi je emisija prekinuta. Da bi ti dobila poziv, da bi se dozvala pameti. I ti opet radiš isto. I njemu daješ na značaj. I on zna da ti ima u šac. On zna da ti ima u šac. I ima pravo da te gazi. Ako ti to dozvoljavaš. Koliko god da ti je teško, ja te razumijem. Kad ti bude ovako ko sada, ne pokazuje reakcija. To njega više boli. Tu će se on prispitati, opa, šta je ovo sada? Ako ti je teško, izađi, idi u spoljni WC. Zatvori se, isplači se, izbaci sve iz sebe. I onda se vratiš uzdignute glave. Uzdignute glave. A ne ovdje da... Znači, znaš šta mene najgore? Znači, ti ja reći manče, on ima lučarsko ponašanje. On, ne ti. A ti to poprimljavaš od njega. On je taj koji ide ovdje, lomi sva vrata, nabija sve na kurac, psuje te. To je lučarsko ponašanje. To, a ne to. On, koji ustane ovdje za stolom, nabija nebitno na godine, koji govori sve i svašta. Znači, psuje, tuče, lupa, baca. To je uličarsko ponašanje.
On tebi daje epitet koji on ima, da bi skrenuo pažnju sa sebe. Budi pametna, ne dozvoli sebi tu više pobogu. Nikako, nikako. Kad ti je teško, samo mi, znači kad je stvarno teško, kad više ne možeš, daj mi neki signal, izaći s tobom napolje, nebitno da li je emisija, kako tako sam pojebala sve honorare. Izaći mu kupatilo, isplaći se, izbaci sve iz sebe i šutiraš da god hoćeš, ali diskretno. Ne, da njemu daješ na značanju da je uspeo. Ovdje je sad bitno da se ti izboriš za sebe, za sebe, za svoje dostojanstvo, za svoje ponašanje. Imaš 30 dana, sasvim dovoljno, da pokažeš ko si i šta si. A ne da se ponižavaš i da se spuštaš, da se pravdaš, nisam ništa kriva, ja sam ovo, ja sam ono. To govorim Milici Kemes non stop. Ne dozvoli, najveća ti je greška što ustaniš na stolom i ovaj rad. Ja sam najgora, ja sam ovo, ja sam ono, ne. Nego kažeš, vi želite da napravite od mene da sam najgora. Ja znam da nisam najgora. Ja znam da sam dobra osoba, da sam ovo, da sam ono, da sam ono. A to što želite da napravite, ja to nisam. Nemoj da pokletniš, da sama na sebe pljuješ. Tebe ne može niko poštovati ni voliti ako ti sama sebe ne voliš i ne poštuješ. Mina, ja da imam tvoj izgled. Ja ne bi ovdje morala persirat. Ne mislim se drugačije obratila, budaletina jedna. Ja da imam tvoj izgled i tvoju harizmu. Ma ne bi za njih pola razgovarala, bilo bi mi ispod čast. Realno ti kažem. Ja ne znam koji je tebi više vrag. Ja razumijem ljubav, zaljubljenost. Svako je od nas bio zaljubljen. Svako je od nas volio. Svako je doživio tu ogromnu ljubav. Zašto mi se desio? Šta je meni ovo trebalo? Nije se ovdje ništa desilo. Sad ću ti ja reći. Ovo je zatvoren ovaj prostor. Ti si dobila od njega što nikad nisi dobila pažnju. Ti se u tu pažnju zaljubila. A ne u njega. Ne možeš se zaljubiti u čovjeka koji te naziva takvim imenima. Ne možeš. Ja sam bila 7 godina u braku sa Turčinom. Moj bivši muž meni nikad nije rekao budalo. Ne bi mu palo na budalo. A kao onda kaže kravo, jebim te, ne do Bog. To je neko poštovanje. Ako nemaš u vezi poštovanja i ako dozvoliš jednu psovku, od toga nema ništa. To se gubi sve. Poštovanje je temelj svake veze. Ti kuću kad staviš bez temelja, dođe vjetar, odnese. A kad imaš temelja, ne može tek tako ništa to da poruši. I to mora da ti bude u glavi. Ako tebe neko ne poštuje takva kakva jeze, svati na početku i govorio, meni ne interesuje kakva je Mina, ja sam ju tako prihvatio, ja nju volim, ja ovo, ja ovo, ja ono. A sada? A sada? Šta govori, šta priča? Prvi te on kanali, prvi te on pluje, prvi te on proziva za tvoju prošlost, prvi on tebe naziva uličarkom, umjesto da te zaštiti i da kaže ne. Ti hoćeš takvog čovjeka kod sebe. Pa kad radi, samo jedno pitanje postavi se. Kad tako se ponaša pred kamerama, što misliš kako će se ponašati napad? To ti za 10 života ne treba. To treba da bude ispod tvog nivoa. I ispod svoje časti. Jer si ti Mina Vrbaški koja je prošla ovdje sve i svašta. Iznijela najgore stvari i podnijela se stojički. Da te jedan mensur ispara ovdje, da te dovodi na koljena, da pišaš po sebi. Ti ne piša on po sebi. Ti to dozvoljavaš. Ti pišaš samo po sebi. Prestani sa time. Prestani. Jesi vidjela ono dijete koliko se smije, koliko ti se obradovala ako te vidjela? Ona je njegov osmijeh. Da. Zato treba da plačeš. Baš zato. Za svoju majku, za svog brata i za tvoju baku. Koji su se obradovali kad su te vidjeli. Mina, majka, ja ti ne mogu to opisati. Mina, ja sam bila džubret ceo život. Dok nisam postala majka. To je neki osjećaj. Ti kad dobiješ dijete, tek će znati zašto živiš. Sve majke prave greške u životu. Ali ti, od tog jednog srca su nastala dva. Ti šta god da uradiš, tvoja majka će biti uz tebi. I volit će te poštovati. Šta ti misliš da je nju bilo lako to da gleda? I opet je poklonila osmijeh na poziv. Opet te diže. Boris, da nema uši, napravim kogut koliko se smio, koliko se obradom. Niko ti ništa nije zamjerio, oprostili su ti sve. Ali nemoj da se ponavljaš. Čak tvoja baka. To ti je tvoje bogatstvo. I svaki put kad se tako osjećaš, pomisli na Borisov osmijeh. Koji je tebi bio upućen. Koliko tebe to dijete voli i obožava. Ne priređuj im to. Niko nije vredan toga. Niko. Niko, Mina. A pogotovo ne on. Ja stvarno ne znam u što se ti zaljubila. U stvar, neću da ti ga sada omalovažavam, ti si zaljubila. Ali ja ne znam u što se ti, gdje su tebe oči. Ženska glava, svaki put sam ispod ogledala i pogledaj se.